i zadrugari bili su privilegovani da ovog popodneva vanredno slušaju i gledaju emisiju Radio Amnezija, a to je posebno obradovalo sve kada je na adresu Bele kuće stiglo pismo. Tako su voditelj Bora Santana i Bane Čolak pripremili niz intrigantnih pitanja i smicalica koje takmičari ni najmanje ne očekuju, a svi su zauzeli svoj kutak kada je ovo nedelj vođa pročitao pismo. Dragi zadrugari, vreme je da počne emisija na Radio Amnezija. Biće emitovana na televiziji i radiju, a oni koji ne učestvuju moraju da prate šta su to njihovi cimeri pripremili za njih, pisale u pismu velikog šefa.